Pravoslavna ili Srpska Nova godina praznik je koji se od 1919. godine slavi 14. januara i predstavlja početak godine po julijanskom kalendaru. Po narodnom verovanju, Srbi su se okupljali i igrali narodna kola 13. januara uveče u čast dolaska nove godine. U današnje vreme sve veći broj Srba slavi ovaj praznik, pa se u mnogim gradovima organizuju proslave u restoranima, hotelima i na trgovima. Vrnčani i turisti uglavnom obeležavaju pravoslavnu novu godinu svako na svoj način. Da li slavite Srpsku novu godinu? Nema vremena, ali bi bio proslavio. A znate možda ko će nastupati na trgu? Nema pojma, ja nisam odavde, ja sam u Švajcarskoj tamo. I sad nemam vremena, sutra putujem nazad, da znam. I tako nemam pojma da stvar ko je, večeras ko goste. Pa sa porodicom kući. Nećeš doći na trg? Pa ne. U porodičnom atmosferi ću da slavim. Slavim. Kako ćete da proslavite? Sa porodicom. U porodičnom krugu. Da li slaviš Srpsku novu godinu? Da. Kako ćeš da proslaviš? Ovdje u Vrnjačkoj banji. Sa drugarima. U stanu. Normalno je to onako malo lepo da bude onako atmosferica. Malo igramo igrice i na perfekciju. Slavimo. Kako ćete da proslavite? Na trgu u Beogradu. Da li slavite Srpsku novu godinu? U principu da. Kako ćete sutra da proverete dan? Nažalost, idemo kući, pa kući ćemo da, u svom domu, znači. Ne slavimo. Zašto? Pa nemamo neki pretrani odgovor. Nismo u tom staljničkom, ali nije nam to doželje baš da slavimo. Da, naravno. Gde ćete biti? Ne znam, iskreno. Možda ovde na trgu kod nas? Ne. Znate ko nastupa? Ne. U Vrnjačkoj banji na Trgu kulture za dobar provor 13. januara uveče bit će zaduženi Aca Lukas i Dejan Petrović, najbolji trubač sa ovih prostora.